Poštovani posetioci, kod poslednjeg checkpointa danas imamo jedno fino iznenađenje. Stigo nam je Horizon i ja se izvinjavam što je ovako snimano ručnom kamerom, jer je Boki rešio da danas se druži s drugim ljudima, a ne sa mnom. Ali ja mislim da se on trenutno samo mazi sa svojim Xboxom, jer svi znamo kakav je on šilo. Ovo je PS5 verzija Horizon Forbidden West 2, Regala Edition, to je ona skupa. Pa, hajde da vidimo kakva je kutija. Pozdrav za Majdu, zdravo Majda. Zdravo. Znači, na naslovici imamo ovog mamuta koji je unutra kao figura. Pozadi imamo jako lep neki mural. Plemene iz Horizona i šta dobijamo unutra. Znači, steelbook, display case, mali artbook, ajde fokusiraj se kamero, ne na ćeru. Znači, imamo alloy statue, replika fokus, stalag za fokus, kartice i svašta još nešto. I imamo digitalni sadržaj za samu igru. I naravno, glavna figura. I sa poslednje strane, opet samo logo i ništa više. A sad, hajde da otvorimo. E, ovaj kolektor se jako čudno otvara, to jest sa strane. Majda, hoćemo da otvorimo? Da. Ajdi. Polako, tata. Polako, jel? Ovde se malo zalepilo. Opa. Da, jebe, malo se zalepilo. I šta ima unutra? Aha, kutija u kutiji. Jeste, wow. Kako sad da otvorim? E, pa sad će morati tata da spusti kameru da vidi kako da izvedi ovu kutiju, a da ne polomi nešto. Evo, uspeli smo da se izvučemo iz velike kutije. Malo smo je pocepali, jel da, Majda? Da. A unutra kutija u kutiji. Da, mora da vidim šta je unutra. Sad ćemo da vidimo, samo vidimo šta je okolo. Evo, veliki mural Eloy. Sa druge strane, jako lep dizajn kutija. S ove strane, razni dinosaurusi. Da, jako, jako lep dizajn kutije. Kako bi ćera rekla, vidi ovog zmaja. Sada saznamo kako se ulazi unutra. Pa da vidimo šta je unutra. O! O! Gde ću s ovim? Jej, uspelo je! Ima i ovde, aha, znači ima celofan zaštitni. Ili je ovo cela zaštitna, ceo zaštitni paravan. Wow! Vidi tata, sad smo dobili. Okej, ne znamo odakle da krenem. Stvarno ne znamo odakle da krenem. Ajde, ovo ćemo na kraju. Vidite kako je, da smo dobili. I to je... Au, ovo je jedan od najboljih kolektorca koje sam do sada video. Unutra, mini artbook. Jako mali kvalitet papira, nije baš najbolje i ne miriše baš najbolje. Ovim nisam baš zadovoljen, očekivao sam više. Artbook. Ovde su neke garancije gluposti. Steelbook. U kom je verovatno i kod. Klasičan steelbook. Aha. Ovde ispod, ili imamo ispod nešto, ovde nema. Ovde ima nešto šuška unutra. Šta šuška? Ovde... Aha, ipak radi, ja sam nisam znao da na bateriji izgleda da može da se upali fokus. To ćemo testirati posle. I posle ću da montiram sve i da imate gro plan. A sad samo da vidimo šta je unutra. Mapa. I to platnena. Portikla za bebu. Jeste, vidi mapa što je lepo. Ok, da vidimo dalje. Ovo su, ja mislim, litografije.
jako lep osjećaj pod rukama. Da, ovo su litografije. Prelepo je. Prelepo. To je ja. Ne, ovo nije za decu. Šalim se, evo te pogledaj. Wow, kako lijepe. Također ovdje imamo male figure dinosaurusa. I ovih totema. Ima dinosaurusi. Da, ima i veliki koji ćemo da sastavimo na kraju i da uradimo birol. I ispod nema ništa. Dobro, i na kraju da vidimo šta je ovo. Da. Ovo je samo neki paravan zapravo koji je držao celu strukturu. Jeste. Ili verovatno je ovo kao neka pozadina za figuru koju bukvalno ne znam da ću postaviti. Jeste. Eto. A sad uživajte u B-rolni velike figure. Pozdrav!